Da, jeste Ildika, jeste, naravno Ildika, naravno da puni. Ma on radi za mene, ja sam tu glavni, da. Nema tu šta, nije ništa komplikovano. Predmeti za punjenje se donose u kancelariju Darža od 9 do 11, preuzimaju se sutrada napunjeni i plaćanje po uzećem. Po preuzi, bravo, bravo Ildika, po preuzimanju, da. Da, puni i upaljače za šporete. Važi Ildika, pozdravite vašu mamu. Za to? Šema? Evo, preživaš ko krava, a? Pa, išto na pijacu da kupim, treba mi celer za te energetske sokove. Mm-hmm. Nego pa sad otišao na pijacu i tamo je, znate od rampe kad se ulazi? Da. Zapnem za živala. Da. E, ništa ga nisam razumio. Rekao, šta radiš? Ne znam da li mu je loše, da li treba da mu pomognem. Ma nije mu. Da. Ma izvodi upaljač i krene da se pali po rukama. Stari piroman. Ej. On je i radio ranije sa dinamitom. Njihove šale su bile za mene totalno primitivne ispred radnje. Digne noge pa prdnu pa zapale. Da on prdne. Mislim, užas. Zabraniš mu alkohol, on pređe na lepak. Sklonim lepak dole ispod žbunja, on pređe na srebrnu bronzu. Uzmem srebrnu bronzu, pocinkujem sve. Ma ne vredi. Ma ne vredi on flomaster, sisa. Nije valjda. Diše flomaster, ne bili tu kašli. Ga malo samo. I sad je verovatno prešao na plin. Ne, to je beg od stvarnosti. Tako to je, to je tipičan beg od stvarnosti. Tako je. A šta će vama toliko upaljače? Proširio sam biznis, kološke nešto ovih dana slabije. Pa sam stavio njega, instalirao na pijacu i punim upaljače plinom. Živanje na pijaci, a ja sam u firmi. Mislim, oni puni, ne punim, ne zjebal si ja s tim. Hoćete, ja ni ne vidim te rupice. Pa on s onim puni, razumeš, i onda ja mu predam posle posla. On mi vrati sutra, ja onda donesem. Pouzeću se plaće. I tako ima raznih upaljača. Evo, žuti bik Dragica, to je ona donela. Šareni kriket, to je jagoda. Zipo s padobranom. Veš šta je seljačka posla, to je ličina. To je benzin, to je skuplje. No, koliko tu može da se zaradi? Može. A ne može da doći na Kosmina Rajcu, ne može stići na vrijeme. Jebote. Opa, pune se upaljači i elektrika sa 220 voltima. Hoćemo klepat malo kos. Ađe. Šliht. Kaži mu, šliht. Šta je to? Šlihtaro stara. Opet si se dogovorio sa direktorom da kosiš 50 ari za 1000 dinara, direktore. Ba ne punim upaljače na pijetiku neki tamo. I to ono ispred sa njim ženama što cvijeće prodaje. Dragane, ako idete kod direktora, onaj plac, jeste vidjeli onaj veliki plac odmah do, to je moj plac. I ako možete, evo ja ću, dajem 1175 dinara, od mene dobijate. To nema 70 dana. Ne, kosba je završena. Ajde, samo to je vam. I to današnja, jutrošnja, lična i neuslužna. Od jutros je Drago ponosni vlasnik nove Lade. Molim. O, da ja mislim, 300 na sat i da ne, sad ima dug. Nove Lade. Da, Đoko. Čovjek je još jednom pobjedio mašinu, što ja uvijek govorim. Ja jedva čekam da počne rat ljudi protiv mašina, da ih sve saterem. O čemu vi pričate? Pričamo danas šljive do banane. Kupio čovjek novi trimer, najnoviji švedski, neki ludlo mozga, kao, razumiješ? I jutro smo bili vamo kod Đoke, razumiješ ti? Ma tu Đeo ispred njegove radnje, on donio neku robu. To nije njegov plac, to peđe plac. Ma taj je on uzor za 99 godina, tu Đeo je radnja i sva ona okolina, što se graniči svojom kućom u katastru. Ovo je između toga i veternika, ima 40 starije, razumiješ ti? I sve ravan plac, jedan kroz jedan ukružen na njega. Nebitno. I ja i Joja tu uzeli po čokančić, razumiješ ti? Stojimo, gledamo ga, vuči taj trimer, razumiješ ti? Kaže mu, opa, jel to moj dančilo zaboravio klepati? Gdje moj dančilo, znam, mora li se trimer naklepati? Ovo ono, vidim ja njemu nije pravo, razumiješ ti? Zna kako su mi kosci, razumiješ ti? I on je nekad bio dobar. Ali se pokvario tih mašina, razumiješ ti? I kaže on mene, ajmo, Dragane, se klanti. Kaže, popola moje place ima 40 ari, da ga pokosimo, ti je 20, ja 20. Kaže, ko prvi završi, ako on pobjedi, ja njemu moram dati moju ladu, a ako ja pobjedim, on će meni uzeti novu ladu.
I sjernemo mi u njegov novi onaj Mercedes karavan, razumeš ti S klasu. I spičimo tamo gdje mu je taj njegov plac, razumeš ti? Da. Joja otišao na pola, bacio onu zastavicu i mi krenemo, razumeš? I ja ne gledam, ja pičim ko lud, razumeš ti? Ja sam došao za sekund, malte ne do kraja i vidim ja, on se nije pomjerio od pola metra, ako je dva ara uvatio, razumeš ti? I ja još brže nazad. Još brže da ne bi on odmaka, razumiješ ti? I dođem, onako je tri ara prešao, razumiješ da je došao do njega. Ja kažem, jesi ti uopšte stavio nijet? Razumiješ, da. Mora ona nijet, razumiješ ti? Da, sad razumijem. Možemo, ma ništa, razumiješ ti? Ja sam njemu sve došao, po kose došao do ispred njega, razumiješ ti? Kaže, ajmo Dane, ajmo sad nova ladica. Znači, kupit će ti novu ladu. Da, da, Žigul je ona prava, original ko moja, razumiješ ti? Jer Dane... Mislim, on zna dosta ovih Rusa, sašto su došli, izdaj im stanovi. Pa da, na tuđoj muci se bogati, ovom se kliče put. I onda on sa njima priča, dosta je njih došlo sa Ganc novim ladama. Pa, malo mi to Ganc nova lada, ne može biti Ganc nova proizvedena 70-ih. Pa ti znaš šta je sve za njihovo tržište samo. Šta? Pa pazi, ako je nešto provjereno dobro, što bi to neko prestao proizvoditi? U ostalom, pa Rusi su tehnološki najnapredniji narod na svijetu. Molim, halo? Vladaju tehnologiju. Kažite. Da, jeste punionica. Ja sam ga dovodio pijace, kažete? Šta se? Samo zapalio? Boš. Kao Jan Palah. A to ne znam. Ne znam ko je taj čovjek. Ne, ne. Doveo sam ga za ruku, me zamolio. Stariji. Možda bi je komšija, ne znam. Možda je palio, ne znam. Ne, gospođo, ja sam glavni arhivator, niti ja punim upaljače, niti bilo šta takvo. Nemojte više ovdje zvati. Svašta. Bože, treba da... Bože, Bože, daj. To ti nije biznis, Bošić. Tako sam vam dogovorio s partnerom Žikom. Ja ne taj Žikom još, razumiješ? Ja neću tako meni Dane. Ne, ne, druži moj. Moj Dane kad je običao, to ti je to. To je to. Da, da, tako da ti ako budeš, mislim, raspoložen, ja ću ovu moju, da kažem, staru ljepoticu, moju veliku ljubav, ostaviti za dijelove. A novu Žiguli ima da vozam po gradu. Mogu ih tebi pozajmiti nekada, ko ćeš mačke i to. Znaš kako je to? To je sad imam auto. Egzotika teška, razumiješ? Neka, ne znam koliko vole devojke današnje egzotiku tešku. Nije ni bitno, nego opet vam kažem, jeste vi s njim to utanačili? Misli, kako ne može nova Lada, ne može i nova Lada i proizvedena iz 70-ih? Kako vam objasnim? Ne može. Pa šta je tebi, čovječ, pre meni Dane rekao? Naš čovjek kad da riječ, to je tako i gotovo, neko ovi Vojđani. Viješ ti kako on sa Žikom? A i ovo. Šta? Evo ti. Znam. I onda kad se gleda gore račun za struju, ili da moraš zvati hitnu pomoć ili nešto, to ja moram raditi, jer on ostavlja. On je rasipnik. On je rasipnik. Pa dobro Dane, jebem u kruške, šta su se mi dogovorili? Pa šta nije sam precizirao veličinu auta? A jel tako? Dobro. Pa neko, ako ćeš gledati u sitno crjevce, da ja znam i ja za sebe u buduće. Pa možem, a pokosimo ti. Ali to će skoš 1000 dinara, onaj manji plac. Da, da, da. Doćemo joj i ja. Dobro. A sljedeći put kad se budemo kladili. Halo? Halo? Alo, Žikije, kako si mi? Zagoreo. E, slušaj, ma imam jednu jako malu ladu Žiguli, znaš. Bil ti mogao meni ugraditi u nju plin, onaj kao iz upaljača, i da mi je napuniš? Aha. Ma jebe mi se za atest. Evo me, dolazim odmah.